Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu The Bridgesa na Mineplexu, na mapi Volcanic Island. Koji sam tim plavi, šteta, ne igram sa tim Balkancem kojim sam prošli put igrao. Vidite da me poznaje. Da ću bravo. U stvari neću da idem u pećinu. Idem po drva i ugalj, pa onda idem u pećinu ako nađem kojim slučajem diamonde. Sad ću napisati da me prebacilo. Upadnem kod ovog debila. Ajde, brzo drvo. Neću ovom liku da smetam. Šteta, prebacilo me. Htio sam u zelene da igram stvarno sa Balkancem tim, ali šteta, nije me ubacilo. Ajde, dođi duži. Da nabavim odmah malo hrane. Ajde, ti mi daj 2 mesa. Tako je. Vidite kako nas slušaju od starta ove krave i svinje. Ajmo. Brže, brže, brže. Samo 2 igrača fale, znači. Ne znam kako me prebacilo u plave, brate. A bio sam u zelenim. Idemo sad ovdje levo. Evo, irona, nismo ni ušli u pećinu. 3 komada, ajde. Tako je. I nema ih više, 3 komada. Ja kad god nađem irone, po 3 komada uvijek bude. Nema diamond, ali ima tu još irona zato. Ha, gledaj šta piše, M-Gamer je sisa. Prebacilo me. Jebi ga, brate, ja sam u zelene stvarno. Tako. Ajmo da napravimo odmah pećnicu. I dok se to ne ispeče, da nađemo još irona. Da li su ovi pećini bili? Jesu. Očigledno, da li ima diamonda tu? Vjerovatno ima. Nema. Fuck. Opet miš sam skreće u stranu, vidjeli ste. Ajde, brate. Nijedan iron. Ajde, šta ovaj piše više. Nemoj da pišeš, igraj malo, brate. Stikove nisam napravio, nikakav problem. I idemo da tražimo diamonde. Kad propadne tako ko botina neka. Imam 7 irona, boli me kurac koliko imaš. I šta sad imaju ovi tvoji od toga što si im rekao koliko imaš? Ne kvanta. A, imaš jabuke, ekstra je to. Sad ćemo da kopamo malo sa ovim krampom, zato što neću baš da istrošimo ovaj iron, ako kojim slučajem naiđemo na diamonde. Oko gold uvek imate negde diamonde. Ajde, skeniramo opet iron. Tu je. Upravo sam. Diamondi. Kako volim kad tražim irona nađem diamonde. Ali šteta, 2 komada samo bila tu. Nema veze, imat ćemo bar za mač, ako ništa drugo. Tu je onaj lik, idemo mi od njega dalje. Nećemo opet sa ovim krampom, idemo. A, naša si ti diamond. I ja sam 2 komada. Nas i plavih ima po 10, dobro je. Znači ovaj Balkanac i ja imamo podjednako dobre timove. Evo, ovaj samo piše, brate. Ko ti je kriv što ti je uzeo diamonde, što je lik pre tebe napravio kramp? Ne kontam, brate.
Idemo mi odavde. Da je sad izlaz, brate, ne mogu da se snađemo ovdje. Evo ga. Tako. Idemo na površinu. Pretražimo ovdje za irone i idemo onda da stavim da se peku. Još 4,8 minuta. Evo, vidite, uvek po 3 irona nađem. Za promjenu nije 3 nego 4. Dobro je. Ajde bar neko iz naše ekipe da bude stekon. On treba jedan diamond, verovatno ima 2 pa hoće da napravi pik. Nađi ga, brate, što moliš drugi da ti daju. Ajmo. Maš od mene, bravo, brate. Evo ga. Neću više da kopam još jednom, nađem koliko imam irona. Imam dovoljno, ja mislim, ili još mi fali. Još jednom ću pretražiti i ja. Ako pronađem nešto, idem. A evo, diamond. Ne znam da li sada pravim pik. 3,8 minuta do početka. Ne pravi mi se sad baš pik. Da li naš neko gore ima pik? Verovatno ima. Što gledajte koliko imamo igrače, 10, brate. Gde je ono naša pećica? Ova je negdje. Skloni se, srčuo sam irone zbog tebe, debilu. Debilu jedan, debilni. Nije ovo moje. Ova je moja pećica, nije ni ovo. Ali zato ovo jeste. Ajde, neću da pravim kramp. Kasno je da bih našao baš puno diamonda, a imam hrane. Idem još da nabavim u stvari hrane. Supice mi isto trebaju. Otići ćemo na centar pa ćemo naći neke diamond stvari. Evo, šta ovi naši gore rade, brate? Šta radite? Će li biti bar neko stekon od ovih naših? Imam dovoljno pečuraka za 3 supice. Ali ostale hrane nemam. Imam malo mesa, da imam koliko mi se ispeklo. Vidite, lik ima diamond pik već. Ja da sam napravio, ne bih ništa skoro našao. Idemo prvo chestplate da napravimo. Idemo gore da vidimo da li ima hrane. Zeleni nijedan nije crkao, također ni nama nijedan igrač nije crkao. Ovaj lik verovatno traži diamonde, fali mu za pantalone. Moramo supice da napravimo i vidite, niko nema zanatski sto, svi koriste moji. To me nervira. Sad oni mogu da imaju 2 pećnice. Ali nisam takav, ostavit ću. Zanatski sto pa nek pravi. Ajmo gore. Treba nam još hrane, brate. Da li ima? Nema. Hoćeš li se brže malo ispeći? Valjda će stići da se ispeče. Da pitamo lika koliko ima diamonda. On je našao veoma rano. Tačnije oko 7. minuta je našao diamonda. Tako. I ja... Ajde, brate. Imaš sword Ivke. Pitat ću ga sad. Damada, jao, brate, koji fail. Ajde, da ti ja. Ajde, dođi, desi.
Dođi pa napravi. Eto ti. 5 za kapicu. Šta je napisao? A, da. Ovaj lik sam malo pre svađao sa mnom, a sad sam mu dao sword. Nema veze. Ajde bre. Još jedan da se ispeče. Hrane nemam. Eto tako. Eto ga. Idemo gore. Gde su naši? Ono nisu naši, oni su zeleni. Naši su na centru, brate, već. Idemo i mi sa njima. A da obično ja uvek nastradam kad odem na centar. Kad pratim naše. Crveni. Gde su naši, brate? Svi su na centru, a? Fuck. Idemo gore na centar malo. Da ne upadnemo u lavu za svaki slučaj. I ovako ukupio neko neće ljudi. Uglavno žuti, brate. Idemo na njega. Beži TNT, brate. Da je lik. Ajmo. Opa. Ko je ovo žuti? Dođi. Dođi. Sad ćemo s leđa da ga roknemo. Kako je znao, brate, da mu dolazi. Uzeo je supice. Uzeo još supica. Roknuli smo ga. Uzeli smo chestplate, ekstra. Jel imaš hrane? Jel ima ovaj hrane, Ivki? Ako nema, evo ti. Uf, 9 plavih je ostalo. Ne, ja mislim da nemam bow. Nemam, brate. Ajmo, eno ga crveni, dođi. Idemo da ga roknemo. Jel beži lik? Pa beži, normalno. Ja bih bežao. Dođi. Gotov je lik. Ćao. Idemo na ostatak crvenog tima. Ja mislim da će ovu plavi da izdominiraju, brate. Moramo da jedemo. Lik je iza ostrava, ako mi se... Ako sam dobro vidio, pa da, evo ga lik. Dođi, ideš i ti, brate, u vodu. Na kupanje. Smrde ti noge mnogo. Tako je, gotov si. Crveni, još jedan. Ta je negde dole sušti, ko vidite gde je lik. Da li realno da ovaj skoro pod vodom, brate? Moram da izbacim neke stvari, brate. Ovo mi ništa ne treba. Tako. Fuck. Žuti. Dođi. Ovo je rokno naš izgled. A, zajebat ćeš me s TNT 100%. Dođi. Gotov si.
Ajde, da te ubacim u vodu lepo sad. Gotov je. Evo ga crveni. Za malo da upadnem u vodu. Evo ga lik, ja nisam, ja mislim da je to naš, nisam siguran. To je crveni, ali iza sam nekog vidio. Nema nikog iza. Pričinjava mi se. Plavi su ovdje, roknuli su izgleda crvenog ili imam kompas, imam. Normalno da imam. Gdje je lik, brate? Aha, vidim ga. Ovamo je negdje. Bravo. Da vidimo da li smo mu se približili. 8 metara. Vidim ga. Samo da nije cheater, brate. Laga mi, sine. Šta je ovo? Tu je negdje. Gdje si, brate? Pobjegao je negdje. Ja mislim da je tu ušao. Neću da rizikujem. Idemo na zeleni mi. A, vidim ga. Ja mislim da sam ga tu negdje vidio. Ubiće našeg. Dobro, ubio ga naš. Ne treba mu pomoći. Zeleni. Gdje su, brate? Ne vidim zelene. Nisu na ovom ostrovu, preko su. Ne mislim na ovom, nego tamo, ono, levo sad kad dođemo na ovo. Približavamo im se, samo da vidim da li je neko tamo od naših. I ljudi, plavi su opet pobedili, još jedna, pa nije baš tako kratka partija, ali vidite, opet smo igrali sa Balkancima. To bi bilo to, ljudi, za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite like i neki komentar i šerujte normalno klip. Vidimo se u sljedećoj epizodi i ćao!